Jabuka je jedino voće koje ima svoj... Samo počitamo najavu, profesore, pa da idemo po planu. Dakle, jabuka je jedino voće koje ima svoj svetski dan. Nije čudno što je, nije slučajno što je ušetala, ne Sara, iako i Sara, nego i jabuka u biblijsku priču. A mnogo kasnije, zahvaljujući jabuci, koja mu je pala na glavu, Newton je objasnio silu gravitacije. Osim toga, redovno čujemo jedna jabuka dnevno čuva zdravlje, čula to i Sara, pa je zato došla. Tako nam je korisnost jabuke bliža od činjenice da je grožđe prirodni čistač celog organizma. Da li ste znali da jabuka i grožđe imaju iste količine cinka i vitamina E, ali i približan broj kalorija? Danas ćemo sa, videli ste, gastroenterologom, profesorom dr. Vojislavom Perišićem analizirati i jabuke i grožđe, da vidimo šta je bolje i Sara je tu da proba. Dobro jutro, profesor. Dobro jutro. Ne, gospođa proba. Jedno puce beloga, jedno puce crnoga. Pa kažete koje je slađe, koje je ukusnije. Ajde, probajte. Tako je Japanci dozo. Gde ćemo bolji početak dana nego uz voće? I probajte ovo. Samo sažvaće, profesore, polako. Profesore, to nije bez razloga, je li tako, profesore? Ovo je mnogo čita. Filip. Znate u čemu je stvar? Grožđe treba žvakati kad se jede, da bi pukla ova opna i da bi glavna antikancerska substancija koja je ispod ljudske ušla u organizam. Dakle, ne gutati, nego žvakati. Sažvakati da ne prođe kroz probavni sistem. Ona se oslobodi i uđe u naš probavni sistem. Apsorbu, to je resveratrol. Znači, više ovako, na ovoj način pojedeno grožđa je više resveratrola. Ali ga ima i u jabuci. To njih spaja. Samo da pitamo Saru. Saru, kako je grožđe? E, oprosto. Prelepo. Ali ovo je lepše. Lepše je. E, to ću da kažem. Antonijevići iz Topole su to doneli juče. Jer ja sam, oboje sinova sam lečio. Oni su veliki ljudi sad, po 30 godina. Eno na zelenskoj pijaci. Ali oni donesu zbog mene. I meni je drago da vidim tu porucu koju sam stavio na svoje noge. Živjeli Antonijevići. Živjeli Antonijevići. Šta biste vi, Sari, savjetovali? Sada si doručkovala, izvini. Nisam još uvijek. Nije još doručkovala. Koliko grožđa pre doručka na prazan stomak treba ili ne treba pojesti? Pola od ovoga. To gledoci koji gledaju sad se pitaju pola od ovoga. Dragan Andijević je bio malo izdašnije. Pola od ovoga. Nije teo da se bruka. Čekajte da vidim samo gde mi je. Evo ga, pola od ovoga. Da. Pa što kaže Sara, onda ne moram da doručku. Nije, ne treba. Ne? Pa zašto? A voće je dobro za doručak, ima i tih, jel znate to? Da nekih pričaju da voće nije dobro. Slušajte mi Filipova i Marijane emisije, vidi se. Ima ovdje se. A još jednu stvar da vam kažem. Znate što mi je rekao Dragan Antonijević, veliku stvar? Doktore, 3 hektara sam kupio, raskrčio sam, ostao samo divlje voće i donao sam 30 prasada i mangulica. Saro, uzmi ako hoćeš još jednu put, pa se vidimo onda pola. Da idem na svoju pauzu. Evo, neću ja baš pola od ovoga, treba svi da podelimo. Profesora, Sara je rekla da je to crno grožđe ukusnije, ali ima li razlike? Hvala ti, Saro, vidimo se posebno svakako. Da li je možda belo kvalitetnije ili nije? Crno. Crno? Apsolutno crno. A zašto, profesor? Zato što ima veću koncentraciju onih antikancerskih i antiupalnih hemijskih jedinjenja. Idealno za ovaj deo godine. Idealno. I ne samo to. Moram da podsjetim. Možda Filip zna. A i vi verovatno znate, vi ste ti krajeva. Znate vi to. Šta se zovu? Ebenke. Grožđe koje sjede u decembru mesecu. Vidite, ovakav grod se, što kada moja pokojna baba, na špagu okači na tavanu. Da stoji ovako. Da, može. I polako se suši, nestaje voda. A ostaju sve aktivne substancije, pa se gricka i u decembru, januaru i februaru. Da, to zove... Ali ne bude sočan onako kao što je sproleć, odnosno sjesto. Ukusan je, Filipe, boli glava. Moj tečaj, ovo je pokojni tetki krao, pa rušio on je leto gde to stajalo. A ona mu govora, Jovane, ne diraj Ebenku. Dakle, u čemu je stvar? Bog je ljudima dao u jesen 2 kapitalna voća, jabuku i grožđe. Antikancersko dejstvo grožđa je više nego poznato. To je čuveni, jedan od mnogih zove se resveratrol. On se nalazi ispod ljuske. Zato je značajno, zašto belo vino je slabije od crnog vina. Kod belo vino nema onoga muljanja i nema mnogo odlaska resveratrola, onaj trop. Znači, samo se odlije. A kod crnog vina ono stoji presovano, ulazi u onaj substanciju od koje će se praviti vino, oceđuje se i drugo. Još jedna stvar mogu da postoji. Malo ja da se postoji malo starih vremena, znate. Kad domaćin napravi vino, znate, i on proba šta ističe iz buradi.
I kad počne, mi u Šumadiji kažemo, kad ide od crvenog ka tamnom, on ga odlije, a onda koliko je vina odlije, toliko doda vode i 5 kila šećera. I to je takozvani šiler. Verujte mi. Neko će reći, to je alhemija. To je alhemija. Nije to alhemija. Nisam doručkovala, ali imam pitanje za profesora, pošto znam neki ljudi svog okruženja koji jedu samo unutrašnjost, a kožicu bace. Jedu samo unutrašnjost, a kožicu izbace. A to je genocidno. Da, kajem. To je šteta. Znači, glavne antikancerske substancije su bačene. To je šteta. Još jedna stvar oko ovih jabuka. Oko ovih jabuka. Gledajte ovako. Da, do jabuka nismo ni stigli. Znači, grožđe definitivno bolje je crno, ali nema veze, može i belo. Apsolutno. Nije štetno, nije može, može i belo, ali... Dajte probam i belo, kad već ima. Izvolite. Pazite, birano je ovo što je malo tamnija kožica. Ono je slađe. Dragan je veliki šmeker, znate. Gledajte ovo. Da li vjerujete da glavna antikancerogena substancija u grožđu nalazi u jabuci? Resveratrol. Ima ga samo manje, ali ga ima. Vitamin E, kvercentin. Jabuka je čudo. 90 aktivnih hemijskih substancija se nalazi u jabuci. Jabuka je i drugo, što kaže jedna stvar. Zašto jabuku treba jesti na kraju obroka? Čisti zube od onoga što se nalazi između. Čisti zube. Ajde, da bolje od svake paste. Bolje od svake paste. I još jednu stvar, ovo da vam kažem, dve stvari, izvinite, pravit ću malu digresiju. Jabukovo sirće se mnogo pominje u raznim sajtima kao veoma, veoma zdravo. Ono praktično jako je kiselo kad uđe u usnu dupnju, nakon par centimetra sadržaj postaje baza, nije kiselo. Inači, nema to štetno kiselo dejstva. Jako mnogo osvežava ljude. Šta se meni desilo? Vraćam se ja pre dva dana iz Banja Luke, znate. I ostalo je da je flašiti pola izrađenih kiselih krastavaca sa jabukom sirćetom. Ja rekao, Bože, što bi ja ovo popio? Bio sam umoran. Kunem vam se Bogom ovoga mi krstu. Ja uzmem i popijem ono. Časno reč kaže. Nakon pola sata bio sam potpuno svež. Jabuko sirće jako obnavlja. Samo koliko da ne pretjeram? I nerazvlaženo, jel da? Nerazvlaženo. Nerazvlaženo, živo koliko? 30-40 ml. Ali stavi sa medom, dodaj malo meda. Zbog ukusa. I ne samo to, antiupalni dejstava u medu. I to je prva stvar. Jabuka od sirće, zato u kući, Filipe, ako kuvate i kad kuvate i ko kuva, jabuka od sirće možete. I naravno, zavisno od tipa jela, vinsko sirće. Nema druga. Jabukovo i vinsko sirće. Je li zdravo sirće inače sad kada već pomenuti? Kako nije zdravo? Kako nije zdravo? Jabuka od sirće je najzdravije. I vinsko zdravo. E, znate šta rade posebno roditelji deci? Ljušte jabuke, pa im onda onako i seku, pa serviraju kao hotelu, ali zapravo ne bi trebalo ljuštiti. Bolje prati jedno 15-20 minuta da se sa korice skinu hemikalije, one aktivne hemikalije koje su lipidno različite. E, to se sad svi plaše. Korona je, puno prašine, zagađen vazduh. Koliko treba da trljamo tu jabuku pre nego što unesemo u organizam? 15 minuta operi i obriši. Da vam kažem, sada kada je korona, molim vas, resveratrol tu, resveratrol tu. Ovo prskano, profesore, 100%. Nema šanse da ovako dobro izgleda, da nije prskano. Prskano jeste, to mi je rekao Dragan Antonijević. Ali sve je prskano, ajde budemo fair. Da se opere, prenosi jede. I ovo da se opere, prenosi jede. Je li dovoljno 15 minuta prati prskanu jabuku? Dovoljno. Svi piti. Dovoljno. Dobro. Dobro. Neću, nije opere. Gledajte još, gledajte još jednu stvar. Jabukovo sirće, jabukovo sirće je, odnosno, kiselina u jabukovo sirćicu. To je takozvana sirćetna kiselina, iz jabuka sirćetna. Ona obnavlja sluznice naše. To je acetična kiselina, hrana za naše sluznice. Srbi imaju, Marijana, vama se obraća, vi ste majka, vi volite vašu decu, vi ste dobra majka, to sam siguran, iz mnogo razloga znam, tako da vam kažem. Jesen je, ovo i ovo. Ne treba vam probiotik, ne treba vam imunoterapija. Evo koristite. Ovo koristite. Znači, molim vas, jedan dan dete mora da pojede, evo groz. Da. Dakle, dve jabuke. Dve? Dve jabuke. Dobro. Jednu za doručak, jednu za ručak. A ja večeram voće odavno, samo voće. O, dobro. Pa idealna... Profesore, hvala vama što ste vi nama došli. Vidimo se mi ponovo sledećeg ponedeljka. Do tad da uživamo u grožđu i jabukama. Nije skupo, a korisno. Jedno pitanje, kako vi tolerišete voće? Kako tolerišem voć? Odlično. Ali rekao sam vam, ja već volim ujutru da jedem banane jer mi daju dosta energije za emisiju.
Sad ćemo malo da pređemo na grožđe. Ako vam kažem da nisam ljubitelj grožđa, svu priču ću vam baciti u vraku. Pazite, poštojem. Ali ni belo, ni crno uopšte. Poštojem. Nisam ljubitelj, to je stvar ukusa. Čekajte, treba poštovati lične preferencije. I to je tačno. Ličnu preferenciju mora... Ima neki razlog zašto vi to ne volite. Nemoj da čačkamo to. Ne, to mogu da vam kažem, ali neću sad uživo. Sad ću da vam kažem kad najavimo ovaj... Profesor, rekao sam ja vama da je on specifičan. Kad smo pričali u prošloj emisiji o sendviču, kad ja pravim za nas doručak, šta on traži da bude samo u sendviču, to je... Ponesite nam Pavlu i Petri, molim vas. Hoću, hvala vam, profesor. I po jednu jabuku. Hvala, profesor.